sigurno sam da je i vas to nekako dotaklo, to je slučaj Milene Radulović. Pretpostavljam da ste i vi šokirani kao i svi mi i zanima me nekako vaš stav, vaša podrška, neki vaš doživljaj svega ovoga. Hoćeš ti prvo, ja? Ajde. Pa, zaista smo svi šokirani. Niko to nije očekivao, niko to nije mogao da nasluti. Ja kada sam prvi put govorila o tome u javnosti, imala sam takvu knedlu u grlu i celo telo mi se ježilo, evo i sada mi nije prijatno, jer prosto to je stvar koja je sada jako jako je teško pričati o tome i ja sam oglasila, mislim da se treba oglasiti, ali opet je i ako se oglasite, zašto ste se oglasili, ako se ne oglasite, zašto se niste oglasili. Ja sam želela da dam svoju podršku i dajem svoju podršku i uvek dajem veliki aplauz za hrabrost, za smelost i da tako nešto ne treba da se dešava, ne da ne treba, nego je nedopustivo. I svaka čast svim ženama koje su iz toga izašle kao pobednici, ona to zaista i jeste, ali bih ovim putem dala podršku i hrabrost svim drugim ženama koje nisu u medijima, koje nemaju šansu da kažu, da se pokrenu i da ćutanje samo stvara veći problem i pucanja. Kada o nečemu pričate, izađete sa stavom da imate problem i da želite taj problem da rešite, onda je to već ne više od pola puta, nego veliki deo puta ka rešavanju. Za mene je to istorijski čin. A za sve devojčice, za sve devojke, za sve žene na Balkanu. Zaista istorijski čin. Mislim da posle ovog čina neće biti više ništa isto. I ne samo što se tiče filmske industrije, ne samo što se tiče glume, nego za sve ostale žene koje su zlostavljene na ovaj ili na onaj način. I zaista kao muškarac, stvari ne kao muškarac, kao čovek, želim da dam ogromnu podršku tim devojkama, jer su one upravo pomogle ne samo ženama u Beogradu, nego u čitavoj Srbiji koje trpe vekovima poniženje od muškaraca na ovim prostorima. I tome je trebalo jednom da se stane na put. Znate, ja ono što znam to je da su bake, prabake učile svoje ćerke da ćute i trpe. Da, ćute i trpe, da. Da ćute i trpe i da je muškarac taj koji donosi novac, da je muškarac moć, i da samo on može da ti pomogne. Tako. Ti zavisiš od njega. A da je žena kao stub kuće. Šta znači stub Tako kuće je. Koju možete svakodnevno da bombardujete, ali vi ste jaka žena koja stoji. Pa Tako mislim, ako udarate u stub betonski, on će kući. I to jednom već mora da se u tom smislu prestane da se sve ono što je žensko da je manje vredno, a da ono što je muško da više vredi. To ne sme da se više dešava. Ali je samo da kažem, eto ti izreka kad se rodi dete, prvo pa muško. Znaš, imamo stvarno matrice u kojima smo godinama. To je naša tradicija. Tako je, bukvalno godinama. Eto, bake, da, mame, jeste, ali prabake. To je naučeno. To je sve ta svest ovog društva i ta svest na Balkanu da je muškarac vredi i da žena uvek mora biti poslušna. I sve... Ne poslušna, pokorna. I pokorna, bukvalno. Da, pokorna, poslušna. I zato veliko hvala tim devojkama što su progovorile i što idiot... kreten sledeći put i kada samo pomisli neće imati toliku slobodu da nešto uradi zahvaljujući tim devojkama jer će da se povuče jer će reći ipak ne jer mogu imati posledice, a mora imati posledice zbog toga. I to je važna stvar. Zanima me iz svog ugla, s obzirom da je Mika predstavljen kao, zapravo društvo gledan kao neko ko je strog i da je to dobro kod nas. Pa kakvo je tvoje viđenje tih nekih autoriteta koje si imao kroz posao? Da li je dobro kada je strog i time prenosi znanje ili si za neke druge metode? To opet ide, opet hoću da kažem da je tu bitna svest i ovog društva i šta, kako smo u stvari naučeni. Sve je to naučeno. Naučeno je to da nekada učitelj je mogao i da te udari, nekada učitelj je mogao da te gađa kredom. Učiteljica, u stvari to je nastavnica fizike, u moje vreme je bukvalno uzimala dete za glavu i udarala o tablu. I to su ljudi znali. I neki roditelji su to podržavali, neki ne.
Neki roditelji su želeli da, pošto oni nisu imali snage, da neko drugi ojača njihovo dete. Ali tu nema nigde ljubavi. Deca nisu navikla na ljubav. Od strane profesora, nastavnika. Opet kažem, svako dete drugačije, ali svakom detetu je potrebna ljubav i pažnja. Nije svako dete isto. Nekom je karakter jači, nekom slabiji. Ja nisam za to. Niti da dete nazivate da je kreten, da je idiot, da je debil. Nebitno samo za ovo. Bilo gde, osnovna škola, srednja škola, bilo gde. I da na taj način njih podstičete da oni, oni u njima izazovete inat. Čemu? Inat nije lepa emocija. Zaista, sa decom ako radite, ako mnogo razgovarate i ako pričate, što u školi, što ako ste roditelj, ja barem tako mislim, treba prvenstveno pružiti pažnju, vreme, ljubav, što je najvažnije. Sve ostalo za mene nije ljubav. Sve ostalo je za mene pokazivanje moći zato što vi niste sigurni u sebi i zato što ste vi nesrećni. Nesreća rađa nesreću. Ljubav rađa ljubav. Ajde malo da naučimo. Ja ne znam u kom... Mi sada, i hvala Mileni stvarno zbog ovoga, mi tek sada počinjemo da učimo neke stvari kako treba najosnovnije da se čovek prema čoveku ponaša. A to zaista ne razumem. U čega mora nešto ovako nesreća da se desi da bi mi se ponašali normalno jedni prema drugima. Mi sada učimo kako prema detetu treba da se ponaša. Sve iz početka. Mi ne znamo osnovne stvari. Mi ne znamo osnovne stvari što se tiče sudstva, osnovne stvari što se tiče škole, osnovne stvari što se tiče roditeljstva, osnovne stvari. I mi sad sve, i hvala im. I upravo zato kažem da je istorijski čin. Jer od ovog trenutka mi ćemo morati da naučimo kako da se ponašaš prema jednom biću. Nebitno da li je malo, srednje, odraslo, nego kako mi da se ponašamo i šta je pravilno, šta ne. Nije pravilno da ni u jednom trenutku potapšete, udarite, pomazite osobu koju ne znate, koju ne znate, ne poznajete. Tek ste se upoznali. Date neprimeren kompliment ženi, krenete da upornost bilo koje vrste, ako ona to ne želi, ne. I jako je bitno da žene nauče, kakve god da su posledice, da kažu ne, ne želim. Jer smo uvek muškarci učili žene da govore sa sve da i da klimaju glavom i da trpe i da ćute i moralo je da pukne. Ne možete više, ne možete jednostavno tako da se ponašate u tom smislu da vi prema svojoj ženi, voljenoj osobi, da naređujete, da zloupotrebljavate, da joj stalno govorite ne i da nema svoja prava. Znači, svako ljudsko biće mora imati svoje prava i ajmo već jednom da budemo ravnopravni u svemu. I da ne znači ne. Šta sam se malo, da, i da ne znači ne. Znači ne. Da. Kako se lepo pojeđu. Hvala vam. Hvala i vama. Majke mi, hvala vama.